si tamo i... plako, bre, da 9 puta, bre, kad je Sinan umro i sve, mislim, stvarno je... Bože, da. Pa ne, ali stvarno, znaš, ono, truje, brate, nije ušao tamo i glumio... No, sad sam, takav je, brate, i u intervju, takav i u pesmama, takav je bio u realitiju. Meni je cool. A takav čujem i da je uživo, brate. Ti gde god, gde god da odeš, šta god da radiš, ono, bukvalno, ako pišeš za Informer, ali pišeš true, pišeš ono što misliš, nije bitno gde si, nije bitno koji kanal koristiš, nije bitno ko te, znaš, bitno da ti govoriš šta misliš i da radiš šta hoćeš. Da, možda sad pokušavam ja nešto da operem, ali i jeste tako. I jeste dobro, tako, ako pričaš za Informer, šta da kažem, znači pošto. Pa ne, okej, okay, naravno, ne, ne, ne. Da, ne. Da pišemo dobro, Informer sam. Ali dobro, to je pojete. Jednom bilo. Ovaj, ne, vidi, Informer te ne bi pustio, naravno, pišeš šta hoćeš. Ali u krajnjoj liniji, ako te pusti da pričaš i pišeš šta hoćeš, pa zašto da ne? Mislim, zašto da ne? Dobro. Neće te pustiti, sad stvarno iz početka da idemo. Da, okej. Okay. Ne, ali poenta priče, jesi otišao u reality, budi to što jesi. Možeš kao, brate, budi taj lik, brate, nemoj glumiti tamo kao ono zvezdu, onda izađeš napolje, ono 30 dinđi se nema za... Znaš, meni je fascinant ovi što uđu džabe, to mi je recimo car, to mi je legendarna priča. Pa dobro, to je reklama, to su pevači, to se tezge, šta ja znam. Ama dobro. Popularnost. A pa dobro, ali baš džabe je. Znaš da ljudi ništa ne rade džabe, neće čovjek slavinu džabe da ti zameni, a ne bre da... Još ti se ugradi duplo cenu od slavine, a ti uđeš. A nije džabe, ima da jede, da pije. Da... A nemaj mi da jedem, i ono je borba neka. Možeš i u zatvor da odeš pa da jedeš i da piješ, otprilike je isto. Pa dobro, ima... I tamo ćeš i redovniji seksualni odnos imati. Ovde su verovat. Neki ono ostali čak i verovat. Mi s tim gaćama jedem. 9 meseci. Pa da. Dobro. Dobro, dobro. Da, ovaj, mislim da sam razumeo. Uglavnom vi, ako bi to bilo, vi biste možda ušli pod nekim određenim... Pa, za jako puno para koje nam niko neće dati. Tako da nećemo nikad ući. Dobro. Jer nam niko neće dati te pare. Dobro, ne, nikad ne reci nikad. Ali nećemo se pravimo da ne ulazimo jer smo principijelni, nego jer bi tražili jako puno para koje niko ne da. Brate, uzem, rešim sebi život. Bukvalno, milion i pol eura mi rekao da. Dobro. Mislim, svako bi ušao. Ma te priče kao ne, pazi, Milka pa isto stoji na stolu i kao... Zato i pita. Zmekni onu Zoricu Marković i da se razilazi po njemi. Nemam pojma. Ali evo ti ljudi, recimo, koji ulaze bez novca i tako da bez naknade, oni, mnogi od njih ulaze da bi bili na televiziji, da bi bili popularni i tako dalje. Koliko popularno... Pa evo, mi smo bez novca na televiziji bili Pa ne, ne, to... Isto se ponižavali, isto tako. Se ponižavali. Dobro, nemojte sad, nemojte, ovaj, posjećamo to.